Šta da ga izbaci van, ali to krena? Ne, to je bavali se s nama. Pa. Thank you.
Jebem sunce. Bezobrazno. Šta hoćeš? Htio sam usporiti da me tamo prestigneš na onoj ravnici. Evo šupka. Ja nisam utega izvadio. Nema veze, mogu ja izvadio. Nisi ni ti. Zadnja tri brine, tako? Da, i ovaj tamo.